Krupac je utovarivač došao i radeo je. Sad, ljudi, kao, znate, lepo vreme, pa svi, ko na gde, znaš, svako ima neke obaveze. Nije se videlo kad je skip došao i ukupavao. Kod nas stalno gravitiraju i utovarivači, skipovi, kamioni, tako da. Da, radi se pa nešto. Radi se, sad, pazi. I više ne znate ko je zašto došao. Mi podržavamo svaki vid radnje, da, pazite, ja volim kad se radi. Dobro, u Krupcu se dosta radi, tako da. A ima, ima. Ima, ne možemo da kaže. Ne može da se kaže da se ne radi. Gradi se i ide, vidi se neki buljitak. Skip je iskopao gore na mi to zovemo Debeli breg. Dobro. Da te približim narodu. Svako ko je sa sela, on zna šta znači Debeli breg. Da, dobro. Oni, to je državno zemljište i oni su tu odredili mesto za ukopavanje. Uh-huh. Skip je izašao, on je čovjek koliko mogu ukopao. Nije mogao mnogo. Vidjeli ste snimke, sad da se ne ponavljamo. Skip, to je ono malo. To je ono malo što je bilo na nazad, šiku i to je to. I sad, šta se desilo? U četvrtak je krenula eutanizacija, ubijenje svinja, to jest uspaljivanje. Da. Oni su to posle 4 sati malte ne u sumrak doterali u Krupac. Tu turu su vidjeli vikendaši, koji su malte ne na 400 metra, pa možda i manje od mjesta ukopavanja. To su prvo vidjeli vikendaši. Znači, od ovamo ispod vikendaša gde je selo, to niko nije video. Pa se u petak ponovo, međutim šta se desilo, da se promenio vozač u komunalac, pa je na ulazu selo sa ubijene svinje čekao utovarivač da dođe da zatrpa to. I onda su tu, moja majka je lično videla, pa mi reče, a onda su tu još ljudi videli. Da se kaže, tu neke svinje, nešto se radi. I onda smo mi na sutra dan izašli po tragovi ulta i videli šta su radili. Grobna dva mesta, plus još jedno iskopano za dalju. Da, sve smo to objavljivali. Da. To isto ili slično dogodilo se u još nekim selima. Pa da, to se desilo u ponedjeljak u Stanišenju.